Kako da brzo smršate? I ovo je clickbait, naravno. Ne postoji tako nešto kao što je brzo mršavljenje. Jer ti ljudi koji brzo smršaju vrate ponovo sve te kilograme. Tako da nemojte da razmišljate ništa u životu kad radite kako brzo nešto da uradim, nego razmišljajte dugoročno, na duge staze. Kako da smršam i da ostane zauvek tako do kraja života? Danas postoji mnogo vrsta ishrana na kojem možete smršati. Ono što vam preporučujem jeste knjiga How Not to Diet od doktora Michaela Gregera. Knjiga je zasnovana na skoro 5000 studija naučnih referenci i govori o tome kako je najoptimalnija ishrana za mršavljanje i za dugoročno zdravlje celovita biljna ishrana, odnosno što više biljne hrane jedete, to će biti bolje po vas.